gde završe, to jest gde bi trebalo da završe svi mrtvi računari u Srbiji? Vi sajte Reciklažni centar otvoren negde 2006. godine i evo, ovo je treća godina kako tu i tamo uspešno radimo i realizujemo naš posao. Do sada smo reciklirali negde oko 400 tona IT otpada i ukoliko ste se možda pitali gde bi trebalo završi vaš računar posle veka korišćenja, to je ovo mesto iza nas. Kada otpad dođe kod nas u reciklažni centar, prvo se vrši, da kažem, manualna mašinska separacija, odnosno vršimo razvrstavanje na plastiku, metal i ostale komponente koje se mogu reciklirati ovde kod nas baš u reciklažnom centru. I postoje oni drugi elementi koji se ne mogu reciklirati kod nas, a to su uglavnom, ne znam, hard diskovi, čipovi koji sadrže te opasne materije. Refabrikovanje, u stvari servisiranje, popravka nekih računara koji mogu, eto, da se poprave i da se ponovo koriste. 99% slučajeva mi refabrikovanu opremu, koju imamo vrlo malo, doniramo školskim ustanovama i drugim obrazovnim institucijama u Srbiji. Srbija nema sakupljački centar za fizička lica, to je ogroman problem, a mi smo razvili super odnos sa svim kompanijama ovde u Srbiji, preko 200 njih koje sarađuju sa nama. I krenulo je tako što smo mi njih jurili da kretali da ih ubeđujemo da se pridržavaju i to postojećeg zakona i da kod nas recikliraju svoj računarski otpad. Ali u poslednje vreme došli smo negde do tog nivoa da sad u stvari kompanije zovu nas zato što znaju da se u Srbiji stvari menjaju i da će, ako sada ne recikliraju svoje računare, moraju to jednog dana da učine, jer oni uzaludno čekaju tamo negde u magacinu ili u podrumima i izuzimaju prostor, a vi kao firma ne znate šta ćete sa tom vrstom otpada. Uspio sam se domognem predmeta koji bih najviše volao putem reciklaže da pretvorim u nešto drugo. Sada ću to uz ostatak otpada da pošaljem u večno lovište. Znamo da centar za reciklažu elektronskog otpada postoji. Bilo da smo mega korporacija ili pojedinac, hajde da ga više ne odlažemo tamo gde mu nije mesto. State of Exit predstavlja Cinema City Film and Media Festival od 6. do 14. juna u Novom Sadu. Cinema City. Preko 135 filmova internacionalne produkcije u 4 pokrivena i 3 open-air bioskopa, plus koncerti, žurke, predavanje i izložbe na više od 20 lokacija. Cinema City od 6. do 14. juna. Novi Sad, ceo grad je bioskop. Exit. Cinema City. Cinema City.